Kakav je to posao u rudnicima dijamanata? Ljudi ovde misle da je to san snova, da je tu bogatstvo. Oko dijamanata se vode i ratovi. Ima i onaj film Rat za krvavi dijamant. Kako to izgleda? Poreklo dijamanata je uglavnom dvostruko, ili je vulkanik, ili je od vulkana koji je iz utrobe zemlje dogodilo se da je izbacio takve kamenčiće. Dijamant je ugljenik, čisti ugljenik. Sad se dogodilo pre koji milion godina negde u zemlji pod određenim pritiskom, pod određenom temperaturom, za određeno vreme i tak dalje da se stvori takav jedan kamen. Sad to može se dogoditi da je neki vulkan natrefio tu da prođe, pa to izbaciva i gore bude u grotlu. I sad takav je dijamant, takav je rudnik koji ja sad pričam, u Rapenletlakane Mines. I to ide sad sve dublje za kako ide vulkan. Tu da tebe neko sad stavi tu i kaže, eto tu kopaj koliko hoćeš vadi dijamanta. To je veoma bogato nalazište. To ne vredi. To je ko kad bi išao na reku Pek da vadiš zlato. Ja, ti možda vadiš, pa ako za nedelj dana izvadiš za 1000 dinara zlata. Međutim, kad su to ogromne džinovske mašine i to sve to velikih kapaciteti, onda to bude isplativo. Takva vrsta, to su veliki rudnici. Taj je rudnik koji proizvodi 70% industrijske dijamante, a 30% juvele. Industrijski dijamanti uvek imaju prođu i da je to dobar biznis zbog toga što, ne znam, Japanci prave noževe ili za zube ono, od dijamanata. Dijamant je, jel poznato, je najtvrđi materijal po skali, je negde 12-13 i tako. Druga vrsta dijamanata koju ću ja posle sam svoj rudnik praviti je aluvijal. To je da reka koja izvire iz tamo Drakensberg planina, oranje reka, Orange River, oni kažu, da nosi sa sobom dijamante, valja kao šljunak i sad gde ostavi, gde ne ostavi, uglavnom tamo 1500-2000 kilometara u Atlantski okean, tamo i još i donosi tamo i u okean i stovari. To je sad površinski kop, jel? Ne ide se pod zemlju, površinski kop i tu ima puno mašinerije. Prvo to se, tamo gde su stene vulkanske, tu se buše rupe 10-12 metara, postavljaju se dinamiti i onda to kad dinamiti dignu celu tu stenu, to se onda taj materijal ide u drobilice. Primarne drobilice, pa dalje i tako, prosijavanje, odstranjivanje blata, peska i sve to. Tako da bi se na kraju krajeva dobio dijamant. A ta vrsta, kako je tamo u De Beersu, se radi sa ferosilikonom, odvajanje dijamanata. To jest, postoji tečnost koja se zove ferosilikon, koja ima specifičnu težinu veću nego, recimo, kamen. I sad, kad to ide preko transportera i dolazi tamo, taj ferosilikon pada u jednu stranu i ono što pliva po njemu ide tamo, a ono što je teže kao dijamant, on ide u drugu stranu. Tako da ovamo će biti posle korišćeno, a ovo ide tamo se odlaže. Nakon što te separacije prolazi kroz rengen aparate koji na osnovu denziti, gustoće dijamanta, kad naiđe dijamant trakom, on ga istera na drugu stranu. I to posle ide u jedan shot house, to se zove. Ide u jedno screen sito sa etažama. Tako kad to dođe, prvo svi propadaju, samo najveći ostaju na toj gornjoj etaži i oni idu tamo. Na sledećoj etaži, oni koji su malo manji, oni hop, idu tamo. I ja sam tu imao čast da budem jedan od belih ljudi koji je imao pristup tome. Kad to zastane, pa negdje nekad ne radi, kad se to otvori, ovako s koža naježi. Zašto? Pa budu dijamanti. Uopšte meni je tako, ja ne znam kako je to stvoreno. Ja ako vidim
negde to se teško vidi ili teško događa. Ali ako ima kamenčići, kristali, isto kao dijamanti na izgled, međutim nije dijamant neki kvarc kristal. Ali ako je dijamant, meni koža ovako snaježi. I sad, ako je to u rudniku, ti ne smeš to diraš. Ti uzmeš helmet, kapu i poklopiš to i zove se security da to digne. Ja sam bio tu nadležan za mašineriju da to sve radi kako treba i tako. I doktorske slušalice, idem malo slušam mašineriju i pišem job karte ko šta treba da uradi za vikend i tako dalje i to je radilo ko pišta. Koliko je bio dijamant najveći koji si vidio? Pa, ja sam držao u ruci od 23 karata. A vidio sam i veće, ali ti to ne smeš da diraš. Ne? Koliko je taj od 23 karata? Eto tako kao nokat. Kaže. Koliko tako. Košta to? E, koštanje cena to ne može ni majstor da odredi, jer to sad zavisi od oblika, boje, veličine, težine, čistoće i sad zavisi da li je šampanj dijamant, da li je blue white, da li je crni, da li je kakav već bude. Svaki ima različito to. Ali taj naprostak vredi milion. Pa vredio bi ako od sirovog dijamanta cena se određuje šta iz njega možeš da izrežeš. I to ide specijalnim majstorima, obično Jevrejima u Amsterdamu, u Njujorku, Tel Avivu, koji to študiraju godin dana, te skuplje dijamante dok ne, se ne odredi kako će se to seći. 100.000 evra, jedan tako, običan, veći dijamant. Mali dijamanti nemaju vrednost, to ti ne vredi ni da, na primjer, ukradeš pa da prodaješ, niko neće da ti plati neku cenu, sam se džabe padaš u probleme. Jer to ima specijalna policija. Kad sam bio u Šopardu, u Ženevi, kar Šojfele mi je dao nešto što svetli. I pitao me, znaš li ti šta držiš u ruci? Ja kao, nemam pojma. Kaže, to je milion dolara. Pa držim, nadam se da znaš šta govori, ali ti takvi ljudi kao što ste vi sad spomenuli, oni kupuju sirove dijamante od De Beersa, a De Beersovi dijamanti su u gradu Kimberleyu na Dijamantskim poljima. To je na 500. kilometru od Johannesburga idući Cape Town, na rijeci Oranje. Kupci koji kupuju od De Beersa, kupuju u vreće. Ne možeš ti da biraš, ovaj hoće, ovaj neće, pa bolje pokupuju, a loši ostanu. Nego to se kao zatvori u vrećama i sad kupci kupuju vreće. Koliko je vreća? Ja ne znam kako da kažem, ja to pričam, to sam čuo sam. Uglavnom, niko se ne žali da je prevaren ili nešto, neko to tamo sortira i tako, ja. I to milioni su vreće? Pa milioni, da, da. Cena je varijabilna. Tako vreme prolazi, ja sam u Botswani bio i bio sam, što se ono kaže, happy family, veoma zadovoljan i žena i ja i deca, svi sa životom. Međutim, deca su bila sama tamo pred školi sa crnčićima i sad posle nije bilo škole za belu decu. Trebali smo da napustimo ili da šaljemo decu negde u neke internate ili da se preselimo. Međutim, ja sam tako sa crnim tamo stanovništvom bio dosta dobar, imam i ratničko ime, crnačko, Tunamahace Asile. Što to znači? Pa engleski bi došlo somebody inside, kao nešto je unutri. A pripadao sam i, pošto mi je bio prijatelj dobar, Louis Galile Melve, on je sin poglavice u Mopipiju. Pripadao sam u njihovu, kao to što bi se reklo, savjet staraca, oni to kažu Khotla. Na Okavango Svamsu u Maunu. I tako imao sam svoje ime, bio poštovan i sve to. I sad smo tako od čiste zabave, Letebele, jedan kolega i ja, napravili jedan cattle post. Cattle post, cattle je krava, post postaja. Šta u?
za uzgoj krava, jel? Kao što u Americi tamo. Šta je to, farma? Ranč, ranč neki. Da. Nije farma, farma je obrađivanje zemljišta, a ovo bi bio kao ranč neki, jel? A oni kažu kad li posle. E sad, on može kao građanin Botsvane da dobije zemlje koliko god hoće. On traži od zemljišnog ureda u Botsvani i oni njega pitaju koliko hoćeš, šta hoćeš. Hoćeš da ti ogradimo, hoćeš da ti poremo, sve mu plate, da siješ nešto od ti seme, od sve. I još ga nagrade posle što je vredan. Botsvana je divno uređena zemlja. To je jedina zemlja koja Srbiji nije dala sankcije za vreme vašeg problema i tako. Tako da su Srbi mogli uvek u svako doba sednu avion i idu u Botsvanu. Za vreme ratova 90-ih. Tako je. I dan danas tamo u Gaboronu ima naselje Srba, njih ima jedno 200. I sad će da prave to što sam ja hteo još ranije, da napravim srpsku crkvu u Gaboronu. Pravoslavnu srpsku crkvu. Ja u stvari mogu da budem vlasnik zemlje u Botsvani po rođenju sina. Ako mi je sin rođen u Botsvani, on može dobiti advokat, to sredi botsvansko državljanstvo i tako dalje, i može prema tome da ima te privilegije. Jer u Botsvani nestajalo je bilo porezi i to sve nije se ništa. Nama je svake godine smanjivali se porezi. Sam što smo mi, recimo, bar ja sam imao neki ekspatriot allowance, ekstra para, ne znam puno. Moje iskustvo u Botsvani je divno, sve to kolonijalni život. Kompanija da ženama mali avion, subotom idu u Johannesburg u shopping, tamo i vodi gdje treba, vrati i sve to. I jedini problem što nema škole za decu. To je polupustinja. Odatle će da ide dalje čista pustinja Kalahari, gde je samo pesak i kamenje, i škorpioni, i zmije. Ama ja sam bio tu na granici od Pandama Tenge prema Kalahariju i sad tu je u blizini takozvani Okavango Swamps. Swamps je močvare, a Okavango je ime reke, kao što je Zambezi, tako ima Okavango. Okavango izvire u Angoli i dolazi u Botsvanu, u severozapadnu teritoriju, dolazi u centralnu teritoriju, tu se razliva. I sad koliko vode dolazi odatle, toliko ovde, a evo pored, toliko se tu isparava i tako tu imaju močvare. To su kao Okavango Swamps močvara. Ja? I to je ovako, može biti još najmanje istražena oblast na svetu. Ja sam recimo išao kud beli čovjek, još nije kročio nogom među one zmije, krokodile. Si uplašio? Ne. Ja sam operisan od toga, valjda. Vozim se Volvom kroz od Francistowna do Letlakana i putom ja Kaldrma, 250 km. Vidim ja točak ispred mene. Šta je? Kad moj točak levi, zadnji točak, otpao, jedan po jedan šaraf otpalo i ide ispred mene. I tako Volvo zariba i okrene se. Kad otud nije prošlo pola sata. Ne mogu ja sad da dignem to kad je poluosovina u kamenju. Otud ide jedan kamion sa crnima, sa lopatama i to se oni popravljaju puteve. I zastanu, joj, šta je bilo, kako je situacija, bas, ono tako kao zovu. Obično zovu belog, tako u tim krajevima bas, kao gospodaru ili nešto. I oni, joj, ponem to nikakvih problema, oni to sami digli, napravili, izvali rezervni točak, stavili, thank you very much, uzdravlje, doviđenja, pa prijatno, fini ljudi. U Botsvani crni gledaju da ti budu prijatelji, a ne da te ubiju ili opljačkaju ili nešto. Sad smo stali kod Katlposta. Letabele obezbedio to zemlju, ja sam kupio krave i to smo uzeli dve familije bušmana da tu rade, na tome žive tu i da rade. Naše je bilo da kupimo mesečno vreću soli i vreću milipapa. Milipap to je kukuruzno brašno, od belo kukuruza. I ostali oni tamo vataju životinje i tako.
I onda sam ja s njima to trgovao. Ja donesem njima sekire, lopate, ašov. Oni meni kožice neke od životinja i tako. Jesi se uplašio neka od divljih životinja? Jesam. Na pecanju sam za vreme ručka u rudniku. Rudnik odlaže vodu koja je korištena i tako dalje. Odlaže se u jedno jezerce da se secuje, pa se ta voda ponovo koristi. A tu se zapatile ribe. I te ribe koje su nekako pumpama došle sa oka van gost, svam sam. I sad preko ručka imamo pauzu i ja sednem na to jezerce, a tu šibljak okolo divljina. I ja pecam. A gore ima jedan orao, fish igle s druge strane i tako gleda. I ja prvu ribicu koju upecam, na tu ribice jedna na druga. Upecam onda kroz škrge, promolim drvce i bacim, ona ne može da potone, nek tako plokoće i ona lepo orao ovako sleti, zgrabi i ona tako sve, mi družili. Kad tako jednom ja sedim, kad nešto oko mene, sad čuvaj Bože, neka ršu neke, kad ja ono to bio krokodil. Nisam ga vidio, nego pobeže od mene. Tako, uplašio sam se, smrzle mi se ovako krv. I jednom sa Lujom smo išli na lavove, lov. Lujo vozač vozi baki. Baki to je kao ono utility vozilo, ja? Mi sa puškama smo nazad, naslonili se na kabine i kroz šiprag noći. Kad je to urlikno, taj lav, ali tu odmah kraj nas. Nekud je skočio kroz ono granje i sve to ne da kažem da nas je ogrebao, ali tu tako to, onda mi se isto krv sledila u žilama. Eto, to je ovako. A je bilo smrtni slučajeva da su inženjere, radnike, lavovi, tigrovi rastrgli? Ne, u Južnoj Africi to je sve ograđeno, divlje životinje su u nacionalnim parkovima i oko puteva su žice, nečije vlasništvo, to tako da po highwayima, autoputevima i to nema štitu životinje. A u Botswani je drugačije, u Botswani nema ograda, nema žice, nema ništa. I ti sad po noći, to je pustinja, preko dana ume da bude po dve nedelje 50 stepeni, ne popušta. Sve tako treperi, pa vidiš Fata Morgano i to. A noći budu ladne i onda sve životinje dođu na drum tamo i to kamen zadržava toplotu i onda se tu valjda greju. Tako da to ne možeš ni voziti noći po tim putevima. Izlaze koze, antilope, magarci, krave. Magar je najpametnije, ono di stoji, stoji. Ti možeš voziš pored njega, znaš da ono stoji. A kad je neko životinja ili onda taman kad ti misliš saš prođeš, ono baš odluči onda ispred tebe. Ja sam jednom sa BMW-om udario jednu kravu u glavu. A ovaj, sam sam se okrenuo sa autom. Vidio sam krave na desnoj strani puta, a vozi se levo. I ja više ovako ulevo i tamo nisam ni vidio, jedna crna krava leži tako, glava je na putu, ja u nju udarim. I posle da ušao onaj lim u točak, ja da ispred ne može. Ja unazad ono može, ja lepo vozio 100 km unazad, ajde. U sred pustinje, brale, nigdje nikog. Tu ima od životinja, tu ima dosta geparda. Oni kažu čita. I to su kao leopardi, jel? Divne životinje i tako ljudi love zbog krzna. A i napadaju ljude? Ne napadaju ljude. Napadaju sitnije životinje, veoma su brzi ti gepardi, oni preko 100 km trče. U daljinu na 200-300 metara možeš, vidiš ga leži na nekom grani od nekog suvog drveta i sad ti snajperom njega možeš. Ubiješ, kakav to zadovoljstvo. Ja ne razumem ljude koji to da urade, ubiju tako divno životinje. Ja nisam imao običaj da ubijam životinje, ja sam samo kamerom snimao i tako. I sad, ja sam tamo naučio taj njihov jezik. Jezik se zove Cvana. Cvana pleme, to uglavnom Cvana pleme. I sličan je jezik u Južnoj Africi kao Savod Suto, kao od Lesuta jezik od te država, nezavisna država Lesuto. I istim tim jezikom govore.
Kontroliše dijamante? Da li multinacionalna kompanija De Beers ili te afričke poglavice u Botswani? Ne. De Beers kontroliše 99% ili od legalnih dijamanata, tako reći sve. Priča se da De Beers otkupljuje i australijske dijamante iz Angole, pa koliko kad sam ja bio tamo, otkupili su ruske dijamante iz Jakutsko, tamo imaju Rusi dijamante, celu njihovu proizvodnju. Tako kako sam čuo. Ali oko dijamanata se vode ratovi. Znamo Sierra Leone, obala Slonovače, tu su izbili čitavi ratovi za krvave dijamante. Pa, ratovi nisu za dijamante i dijamante nisu krvavi, tako nazvali ga. Ali oni finansiraju ratovi. Finansiraju ratove. Sad tu se ne zna to ko je tu u pravu, ko nije u pravu, kako šta ide. Ja recimo sad mogu da napravim isto jedan rudnik kao što gledali ste film Taj krvavi dijamant. Isto to ja mogu da napravim u Kongu. Jugoistočna provincija Konga se zove Katanga. E u Katangi tamo je glavni grad Lulumbashi. Od Lulumbashija jedno 50 km, ali tu nema puta, tu je prašuma. Ima jedan čovjek, mi ga zovemo Papa Crnac. Njegov je sin studirao zajedno s mojim sinom i dolazio kod nas u kuću stalno i on me moli da investiram pare kod njegovog strica, tamo u nekom rečnoj, nekoj močvari, ima dijamanata da ja finansiram i da se organizuje eksploatacija tih dijamanata. Tako godine me uhvatile kad se to već događalo, a sam već pre toga obezbedio sebi egzistenciju i tako. Pa sam se razmišljao, a još bi to mogao kad bih hteo. Moja kuća, glavna sad, gde mi žive deca, je u gradu Sasolburg. To je u provinciji Free State. I evo, ovo je ulaz u moju kuću. Tu su na ulazu, na kapiji. To kapija se otvara na remot, ja? Jer nije dobro uveče stajati po mraku pred kapijom, možete zaskoče, ja? Pa da otvaraš kapiju, nego to sve ide na remot, čak i garaža unutra. I tako izgleda ulaz. Ovo je sad u avliji, ja? To je palma usred bazena, raste. Ovo, tako ja uživam u svom dvorištu. Ovo je salon kao u kući, ja? Ovo je avlija kod mene tamo, a ovo je kod mene trpezarija, dnevni stok od kamena. Kako ti živiš? Kad si u dole, a kad si ovde? Dolazim u Srbiju za Đurđevdan, a odlazim iz Srbije na Mitrovdan. Pravo po hajdučki. Ovako se držim, pa ja kažem, kad me pitaju što tako, ja idem tamo, ja njima objašnjavam. Zla sudbina orla načerala da zimuje među kokoškama. E tako ja to njima kažem. A gde živiš ovde? Ovde živim u selu Bačinci, kod Šida, u porodičnoj kući, koju eto, ja tako već godinama održavam. Sam znao da ću jednog dana da dođem, da se vratim. A ovo su nam kuće na reci, Fall River. Ovde ima tri kuće po 460 kvadrata. Ova je moja, ovo je Niđe Galić, ovo je Dragan Agić. Tu ispred je bazen prvo, pa tenisko igralište, pa odbojkaško igralište, pa jungle gym i na kraju je na reci za okretanje jaganjaca. I mi smo tu imali i damferu, svoj brodić, mi lepo odemo pa kapetansku kapu, malo po reci se vozamo i malo se pokartamo, peče se meso i tako. E sad tu su mi deca praktički odrasla, jel? Tu na reci. Kažem, šta ja sad znam da moja deca, možda oni budu neki Beatlesovi ili tako nešto. Ako ja njima ne pružim šansu, kako ja sad da znam da li su oni za to ili nisu?
I ja se dogovorim s decom, ajde, ja sad vama kupim sve instrumente, profesionalne instrumente, a da naučite svirati, ali prva pesma da bude Cojle Manojle. I tako se to i dogodilo, da su oni naučili Cojle Manojle, ali su oni tu još crnce zvali u taj njihov orkestar. I to ja kad dođu da uživam, oni dođu oko mene i onda Cojle Manojle. U Botsvani sam, znači, u Kalahari pustinji sam bio 10 godina. Otišao sam na 3 mjeseca i ostao 10 godina. I osnovao familiju, obezbedio neki kapital za neki biznis gdje god bi se preseljavao i tako. I događalo se da je tad predsjednik Južne Afrike, de Klerk, u Cape Townu na jednom govoru izjavio da se ukida apartheid i da će biti multinacionalno to uređenje državno i tako dalje. Da će Mr. Mandela pustiti iz zatvora i da će se to eventualno sve srediti. I ja tad odlučim da se preselim iz Botsvane nazad u Južnu Afriku, jer se sad ukida apartheid. Dok je bio apartheid, nismo smeli da se mešamo sa crnim devojkama i tak dalje, iako to se ima šanse i sve to, ali po zakonu ne smeš jer budeš kažnjen. Ja. Preseljavam se u Južnu Afriku i sad se ne zna da li će tu sad biti rat ili ne, jer se ukida apartheid. Beli desno krilo i tamo su bili protiv da se crncima da vlast, crnci su bili zatim. Afrika National Congress i Mr. Mandela su eventualno bili sigurni da će oni, jel, pobede na budućim izborima i tako dalje. Te ja sam sad razmišljao kakvim sad biznisom da se krene kad tu može biti rat. Ja nisam hteo da ulazim u ratne tegobe i operacije, jer ja niti sam imao šta protiv crnih, ni želim da ubijam bilo koga. Ali sam bio raspoređen, kao i svi drugi beli, gde, kako i šta u slučaju potrebe i tako. Ja sam zamišljao tad, rekao, najbolje bilo da dođem u Srbiju vama i da sam došao u Srbiju, tu došao u rat. A onda se tamo se smirilo i zahvaljujući Mr. Mandeli i tako, jel, pametnim ljudima, smirilo se to i da, eto, postalo je kako je sad i vjerojatno Južna Afrika ima najdemokratskiji constitution, taj ustav na svijetu. Južna Afrika je bila izolovana pod sankcijama zbog apartheida, ali je doživjela privredni uspon i to je bilo prirodno čudo. Južna Afrika je bila pod apartheidom. Apartheid znači odvojenost. Bijeli su gospodari, crni su robovi. Šta ja napravim, to je moje, što ti napraviš, to je tvoje. Međutim, džar sudija je bio beli čovjek. I on je crncu dao tamo gdje nema ništa kamenje i neku bantu stan, a belima tamo gdje su gradovi, industrija, rudnici i tako. I to normalno nije moglo tako da opstane, to je greš, ne možeš ti to tako deliti. Jel, hoću ja deo nečega. Južna Afrika je veoma bogata zemlja, prirodno je bogata. Recimo, kod mene, tamo gdje smo mi pravili kuće na reci Val, to je pritoka od Oranje reke. Dole, kad malo dublje zaoreš, je kameni ugalj top kvaliteta. Ispod toga kažu da je zlato, da ima zlata, a ispod toga da ima i uranijuma. Znači, deo grada, jedan gdje ja živim, ja sad živim, kuća mi je u gradu Sasolburg, u provinciji Free State. Tu ima rudnik uglja kamenog Sigma. Ti uopšte ne znaš da tu ima rudnik. Nema tu prašine, nema tu ništa, ti ne vidiš to. To tamo se kopa taj ugalj i on ispod zemlje transporterima ide u fabrike i u letabu, power station, da daje energiju. Dakle, Južna Afrika je napravljena tako da ako će negdje se pronađe, ajde kaže, ugalj. E sad tu može da se napravi i power station na bazi uglja da dobiješ elektricitet, to jest energiju. Ako to sad imaš tu, sad tu treba voda, napravlja se neka veštačka jezera, dovodi se voda.
kad se to dovede, tad treba infrastrukture, treba telefoni, putevi i sve to kad se razvije, e tad možeš dovedeš, napraviš naselje, dovedeš bele ljude koji će to da vode. E sad je bilo, tu se napravi grad Belaca, pa okolo tog grada je bilo lokešni gde stanuju crni i po potrebi idu za poslove u grad gde su Belci. I kao domestic worker, radnici. Međutim, kad je to sad ukinut aparthet, sad to svi zajedno stanujemo i živimo, pa sad tu ima malo više problema i tako, ali drugčije to nije moglo opstane. Jesi ti na svojoj zemlji imao i zlato, i ugalj, i uranijum? Moja zemlja, ja imam tamo jednu drugu kuću pored grada, koja je kao, na primjer, neka vila, jel? I to je ogroman plac, tu su palme, ja sam to posadio odmah tako debele palme, ko čeka da naraste. To je bazeni, to je tako. Jel? Raj na zemlji. Raj, da. Kako da kažem, moglo se to, tako je to, radiš, spretan si, ali ja sad, kad sam odlučio sa kojim biznisom sad da se bavim. A u životu sam već pre toga svaki 10 godina menjao zanimanje. E sad ja kažem, sad ću ja da kupim jedan supermarket i to, ako bude rad, to onda još bolje radi. I sa jednim mojim kumom, koji mi je bili venčani kumovi, su mi bili Dragiša Zdravković iz Šetonja, tamo negde iz Sahomelskih planina, i Bataveljić Vladan iz Kragujevca. Sa Dragišom kupim jedan supermarket od jednog Grka i hajde da vidimo kako će to ići. I tako to ispalo da to dobro ide ovamo nam, pa kupimo drugi, pa kupimo treći. Na kraju sam napravio jedan shopping center novi sa zidu u gradu, Vereeniging. Vereeniging na holandski znači ujedinjenje. To u tom gradu je proglašena Južnoafrička unija, država. Južnoafrička unija od provincija Cape Province, Natal, gdje su Zulu, Zululand, Orange Free State i Transvaal. To su napravili ujedinjenje u tom Vereenigingu i tu sam ja napravio jedan novi shopping center, razvio ceo jedan deo grada. I tako krenemo u to, taj biznis sa tim supermarketima i sve to, ma čovječe, mene to nešto, nije to mene držalo. U tome, u međuvremenu, ispalo je na celom južnoafričkom kontinentu postoji samo jedna srpska pravoslavna crkva Svetog Tome u Johannesburgu na Sunninghill Hillu. I tad je ta crkva bila zapuštena, puna dugova prema municipalitiju gradu, tako, ne plaćeno, korov, neuređeno i tako. I patrijarh srpski je poslao emisara nekog da tamo nađe neke poznate viđene Srbe, da to malo probaju, da to se promeni situacija. I tako su to došli do mene i ovako sam ja obećao da ćemo to uraditi nešto, koliko moji kumovi, Niđa Galić, Dragan Agić, kumov kum, svi smo se okumili, pa da zajedno. I tako to je bilo, to je jedan deo našeg bivakovanja, da smo sad to doveli crkveno imanje, da bude uzorno, doveli popa izbeglicu, jednog oca Mirka, da to ponovo sve oživilo, sloga počela. A ambasador je tad bio srpski Zoran Bingulac. Zoran Bingulac i ja smo ko braća rođena, tako se sprijateljili, tako smo sprijateljili i crkvu koja je pre bila nekim drugim putevima išla, da smo sad spojili da bude crkva i država. Jedno te isto, svaki dan se posećivali i tako. Kako si ti napravio svoj rudnik dijamanata? Sve to tako je išlo i lepo ide i sve to deca studiraju, žena studira, sve to lepo. Ma meni nešto dosadilo i biti čifta taj trgovac i sve to, ni to meni to. Kažem ja kad se vratim ja kući, ako Bog da, pa se vratim kad... Pitaš ljudi, već ti tam kopao dijamante? Nisam. Pa šta si išao tamo, čoveče? Te ja tako odlučim, ja sad, pošto već imam, posjedujem znanje, imam sve drugo šta treba.
sad ću ja da idem u avanture. I ja krenem na Dijamantska polja, tamo, Južne Afrike. To je 500 km od moja kuća, grad Kimberley. I kupim jedno magare, i rešeto, sito i sve to, našao sam jednog raspopa da on to sve blagosilja tamo. I ja krenem u planine. E sad ja ne znam sad kud treba ići. Ja sam znao da prvi dijamant u Južnoj Africi je pronađen na ranču De Kalk. Kad ja sam pomišljao u sebi, kad je to tamo nađeno, jedan bi mor tu da ima još, jel? Ode ja tamo da prođem. I u nekoj tamo kafani u gradu, hopta, ono, to je od Kimberlija, ideš jugozapad, na 110. kilometru je jedno ovčarsko naselje, hopta, ono. I tu u nekoj tamo kafani srednem neku babu, bušmanku, sa nekom lulom. I ona mi priča da je 7 ti tamo crnaca kopalo negde, tražilo dijamante na Oranje reci i da se to odronilo i pobilo je tamo i sve to. Ona nije rekla da tu ima dijamanti, nego samo to kako sam ja sad ispričao. I kažem ja, idem ja to da vidim. Dođem kod toga tamo rančera i tako predstavim se, ja kažu, idi tamo, ja, i tako. Odem ja dole na reku i ispostavilo se da tu ima jedan nasip na reci Oranje, aluvijal dijamant. Ja sam to brdo sad nazvao Diamond Hill, dijamantsko brdo. Ovo je na Dijamantskom brdu i odavde otprilike počinje ta proizvodnja. Tu sam ja imao mašineriju koju sam kupio. Pošto je to tamo divljina i nema tamo, nema dizelica, ja? Onda sam ja to napravio od kipera, ovoga, 60 kubika kiper, Komatsu. Pa sam tu napravio dizelicu s kojom sam ja mogao da dižem i složim ove terete ovde do 3 tone. Iz čiste svoje dovitljivosti nisam morao da negde iznajmljujem kranove i to iz daljine da dolaze. A ovo je kopač. Ovo je na kraju proizvodnog procesa, odvaja se dijamanti od ostalog otpada. Taj otpad ide ovim konvejerom dole, a ono što ostaje dole, to što je teže, to ide na ovu drugu stranu, ide na moje 100 radnje gde odvajam dijamante od kamenčića i sve. Dijamanti i ceo taj materijal dolazi jednim konvejerom i dolazi na jedan stol koji je, stol je namazan sa masti, odgovor ta mast se zove De Beers mast. I sad kad materijal dolazi tu na taj stol treba da pređe preko, tad kamenčići skaču po onoj masti i idu tamo, u rabiš, u otpadak, a dijamanti oni propadnu u masti i ostanu u tom. Kad se završi smena, onda se taj radni sto skloni, skine se sva ta mast i onda šta se našao, našao. Ja sam to sad odlučio... Da srušiš brdo. Da to brdo proteram kroz mašineriju i da izdvojim dijamante, a ovo ostalo da vratim kako je bilo pre. E to je bila moja ideja da napravim takav jedan dijamant. Međutim, 4 miliona kubika nije to baš... Tu mora biti teška mašinerija i tako. Sad ja sedim sam na tome tamo dijamantskom brdu, ni tu ima puta, ni tu ima nešto, samo zvezde blizu tebe. Tako ja odlučim, napravit ću to. Međutim, to je ispalo, ja sam tu godin dana radio. Na tome ranču, koji sam ja mogao i kupiti, da sam hteo samo, eto, ne treba, ne trebalo ono brdo. Sleteli aviončić i dva Jevrejna sa tašnom. Došli su pravo tamo dole gde ja budem, pored reke. I kad su videli šta sam ja to napravio, ljudi mi čestitali i kaže, brale, kaže, mi smo bili svugdje po svijetu, ovako nešto napravljeno, još to, kaže, nismo videli.
Šta god ti tu nađeš, evo ti broj, zovi, mi dolazimo, isplata na licu mesta. Međutim, to nije legalno. Ajde sad, mi nije još to ni završeno, ta separacija, ali to nije separacija kao ona tamo u onom ogromnom rudniku, ovo je na drugi način. To sam ja zaposlio celo jedno tu selo, ovi kao mešanci su to tu, zovu je Kep Kalac. Kep je provincija, a Kalac su mešani između beli i crni. Tako. To su oni tu radili. I tu je bila i to ko čisti moju sobu. Kao to su bili kontejneri, sam ja tu doneo, stavio i to kao bilo dnevne sobe i sve tako. Rudnik je dobio i ime od tako moje bivše devojke i tako. I ovaj... Kako je ime? Gordana. Ima puno zmija, Popfader se zove, Popfader. Te zmije su tako kratke, 80-90 centi, a debele ovako ruka. I one nikog ne diraju, one su tako umotane i spavaju na tom suncu. Samo ako ćeš ti da staneš na nju, ona onda bi se brani pa te ugrize. Ona je otrovnija i od mambi i kobri i od svega. Za snabdevanje, sad to tu da se hranimo i sve to, kupovao sam svaki dan po pola jagnjata. To su jaganci iz neke tu Karu pustinje. Ta pustinja gde je to, zove se Karu. I to su kao najslađe jaganci, kao ovde, ne znam već koje vi imate ovde, najslađe jagance. I svaki dan po pola jagnjata, to tamo nešto radimo s tim. Jedan od mojih crni, tako kako se radilo, pronašao jedan sjajan kamen i trebalo bi da kako ko šta sad nađe, to je sve sad moje, ja? Pošto sam ja platio royalty, to jest pravo da ja tu eksploatišem šta ima. A za sve to treba imati dozvolu za eksploataciju, istraživanje i eksploataciju dijamanata. Ja? To se sve sredio, to je sve bilo. I tako ja to, taj kamenčić, i ne da meni đavo, imao sam tu kesu i oko vrata kožnu i tu ako se nađe nešto da valja, tu stavim. Ma neće ja tu da stavim, ja držim u pantalonama. I kad sam bio, išao u kupovinu, tamo taj Douglas, tu gdje se sastavio te reke, dok sam ja tamo plaćao račun, ja čujem klik, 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 klik. Ma ljudi, ne bavim se ja ništa s tim. Kad sam ja došao na pola puta tamo, ja pipnem za džep, gde je moj kamenčić? Nemam kamenčića. Ja tek se onda osolim, pa to čoveče, kako sam vadio pare i to sve to meni ispalo tamo. Ja i brzo nazad kažem ja, da li tu nema neki felš, dijamant ili nešto da je tu pao? Nema, kaži nigde. Ja tražim, nema nigde ništa. I tako je to moje iskustvo prvo sa tim u tom mom rudniku, šta sam napravio. Kad se našlo nekoliko ti kamenčića i tako, sad ću ja to da nosim u Kimberley, da prodam na pijaci gde se to prodaje po zakonu, legalno i to sve. Sad vozio sam Colt Mitsubishi 4x4 i vozi se levom stranom i tako na te duge razdaljine, te desnom nogom pritižeš gaz, te levom, te 3 sekunde spavaš, 2 ne spavaš i tako, dugačak put. I dolazim između Hopetowna i Kimberleya, ima jedna rečica. Sa one tamo strane, to je kao highway, to je N12, N znači nacionalni 12 autoput. Ali tu sad je moglo, ima zebra, moglo su da prelaze tu ljudi zbog nekog tamo šopa. I tako ja dremuckam kad sam ja došao dotle, a tamo sam ja vidio iz daljine stoji nekoliko tih alata i jedan na biciklu, onako prebacio nogu preko. I kad sam ja došao na 4-5 metara, oni gurnu onog biciklistu pred mene. Ja da izbjegnem,
tog čoveka da ne ubijem. I samo baš tu, nigde nema više, sve je sve ravno, nema nikakvi Sodom, nema ništa dole. I ja lepo u onaj tamo Sodom, onaj, prevrnem se. Auto se nekoliko puta prevrne i oni ti što su bili tamo priskoče i kao mene izlače kroz prozor. Ja vidim, osetim, ovaj mi jedan vadi mobilni telefon, ovaj pare, ovaj ovo. Sve me do gole kože učerupaju. I ja sad slomljenog ramena, u ne dođi nigdi na 100 km, ni bolnice, ni doktora, ni ništa. Bez telefona, bez novaca. I policija nigdi. I sad bio sam baš u problemima. Tek u neko doba naiđe policija i ajde da im platim da me voze u bolnicu. Kak da platim kad nemam pare, ovi me očerupa. Eto, jedan od tih. Sad moje prvo što sam ja trebao da finansiram svoju dalju proizvodnju i sve tako, opljačkano. Jesu nestali dijamanti? Nestali, da, da. Pa to je bilo, to je bilo namještaljka i iznutra je to neko mene dočekao tu. Inače, kako to baš tako sve ispalo? Da. Dobijem vesti da oni moji tamo šopovi ne idu kako treba. Ja se razmišljam, oću li ovo, oću li ono, šta ću, jedno moram da napustim. I ja sad to ostavim tamo druge ljude u tom rudniku da to dalje vode, rade. A ja se vratio da to sredim te poslove oko ti... Da supermarkete spasiš. Tako je, da. I dan danas to još sve tamo mašinerija stoji. Ali ja da bi sad premestio mašineriju na neko drugo mesto ili nešto, ja prvo trebam da ostavim to kako je bilo. Da vratiš brdo? Da vratim ja to da bude priroda tačno kako je pre bila, a to je jedno, kažemo, jedno 300.000 evra. A sad godine me uhvatile, nisam... Jesi ti našao jedan dijamant? Jesam. Pa gde su ti dijamanti? Pa dobro, ne smeš ti sad to... Neobrađeni dijamanti ne smeš da imaš, da te policija, ta dijamantska policija, inspektori, da ti nađu neobrađeni dijamant 10 godina pod zemlju, u zatvor. Tako da ti obrađeni dijamant možeš, ti si ga negde kupio, ko ima za to dozvolu i papir imaš da si ga kupio, to možeš da imaš koliko hoćeš. Ali neobrađeni ne može, to moraš da prijaviš kako je to. A šta je s ovim Jevrejima koji su sleteli aviončićem i rekli da možeš da im daš kad god hoćeš? Ja nisam njih posle zvao, niti su oni posle dolazili. To sad je tamo, ostalo najverovatnije će to država, sud, da dosudi da to ode rančeru, a rančer da to proda i da eventualno to namesti kako je to bilo. Jer tu je bilo grobovi od bivših istraživača dijamanata od pre 100 godina. To je pronađen je tu dijamant sredinom 19. veka i ima tamo kako je koji di umro sahranjen, ima na njim pogu. Ploča piše i tako. Ima tu bušmanski neki crtež iz praistorije i tako tu. To je po prilici ovako. Ima tu je ranč sa divljim životinjama tu. Lov na dijamante je opasan po život. Kad god je u pitanju velika vrednost ili nešto, to je opasno. A sad dijamanti specijalno jer to je povezano sa nekim legendama i tako. Tu gde sam ja... Da sam ja pravio rudnik, tu je pronađen i dijamant koji se zove Starog South Africa, Južna Afrička zvezda, koji je kad je obrađen i sve tu negde 80 karata, možda taj bi vredio koji milion evra. I to neki kraljevi, carevi, maharadže, šejci, uglavnom oni to posjeduju. Za samostalne kopače dijamanata treba dozvola. I to je organizovano na romantičan način. Pa će biti... To je izdato dozvola koliko su oni hteli da izdaju.
I sad više ne može. Sad može tek kad jedan od tih kopača umre, onda može jedan da dobije i to onda organizuju trke na 60 metara sa one dede bradonje, jedva šepa, sve širi. I onda ko dobije trku, taj dobija pravo na dozvolu. Kako, trče? Trče, da. To je kao romantičan način za dobijanje dozvola. A ne romantičan je ovako, jel, porazgovaraš s nekim ministrima, nešto. Jesi ti trčao ili si razgovarao? Nisam trčao, ja sam ovako sredio sa ministrima. Naši ljudi se nisu bavili dijamantima. Ja sam, možda reći, jedini iz čistog romantizma ili tako nešto. Ajde, idem iza onog brega da vidim šta ima tamo i tako. Kogod živi u Južnoj Africi, dođe u Beograd i sedne u kafanu i kad ga pita šta je po profesiji, kaže, imam nekoliko rudnika dijamanata. Možeš ti da imaš rudnik dijamanata, samo se postavlja pitanje da li je to isplativo eksploatisati. Ti možeš da imaš rudnik dijamanata, pa ulažeš 100.000 evra, a izvučeš 30.000 evra. To ne znači da si ti bogat čovjek. A tu ima puno, dosta uticaja i sreća da naletiš na nešto što valja ili tako. Da li se neki tvoji prijatelji, zahvaljujući sreći, obogatili? Nisu se obogatili zahvaljujući sreći, nego zahvaljujući umešnosti. Ja sad vama mogu reći u kraju gde ja živim, tu je nas bilo, može biti 20, Jugoslovena, bivši. I od toga nas jedno desetak Srba. I sad moje ćerke kad su malo podrasle i druže se sa drugim devojkama, i ja čujem da one pričaju, kaže, ja kad odrastem, ja se udam za Srba. Srba, kaže, to su bogati ljudi, ovako imućni, fini ljudi. Ja. Ovo da kažem, to je kraj gde mi imamo dobro ime, ovako, s nama su tamo i lokalni advokati, doktori. Sad, kako su Crnci na vlasti, sad i oni se tu umješali, tako da kotiramo lepo. Ja se dosta družim sa momcima iz Republike Srpske. I evo, recimo, jedan detalj. Dragan Agić, koji je to tamo otišao u svoje vreme, iz Gradiške, zove mene, kaže, ajde mi to da vidimo tamo, hoću u Johannesburgu da kupi neko zemlje, da digne ceo... Kvart, jedan. Kvart, da. Ajde, idem ja. Mi smo se pomagali, savjetovali izmed sebe i tako. I baš iznad Johannesburga, Rudeport i tako neko strmo brdo, ja. I mi tam, kućeš, Dragane, ovama. I šeta on gore... I kaže, šta ti misliš o ovome? Rekao, ne znam ja šta ti misliš, ali ovo se me ne sviđa. On kaže, jebem ti neđelju, kaže, ovdje ću je napraviti. I čovjek je tu napravio celo malo naselje, ja, koje je ograđeno tamo u Johannesburgu, sve mora biti ograđeno i da može uđe samo ko ima posla i tako dalje. Znači, on je uzeo šansu, umešan čovjek, i na kraju je postao graditelj tamo, pola Johannesburga su sazidali. U De Beersu tamo u Kalahariju radio je jedan Rudi Radomir, on je iz Banja Luke. I tamo je radio nešto na nekim konverima i vidio je na pesku onome dole sjajan kamen. Liči na dijamant i on ga poklopi sa kapom i zove security, ali to je bio kamenčina vele. I čovjek je mislio, e sad, ako ti to prijaviš De Beersu, oni ti isplate 10% od vrednosti njegove, dobiješ keš. I tako je Rudi Radomir je mislio sad tu, Bog zna šta. I kad posle ispalo da je to industrijski dijamant koji nema neku veliku vrednost, čovjek posedio za jedan dan. Posedio.
recimo, ja sam tamo u rudniku, ne pričam o svom, tu nema šta zanimljivo, ako ga nađeš, to je tvoj i tako. Ali tamo u Debirsu, ja sam imao pravo da, kad čujem da negde nešto klepeće ili ne radi zvuk kako treba, ja kažem, tamo je neki problem. I onda se tu, ne možeš tamo da ideš bez security-a nikod. Imaš jednog sa onim čuvarcima, jednog normalnog, ovako idu za tobom. Tako ja kažem, to treba tamo, ono nešto nije dobro, berenzi se neki lupaju, čuju ti kuglični ležajevi i tako. I onda idem tamo i gledam. Sad... Da li ima neki dijamant? Da, pa bude, da, bude. Sad... Kao fol, pokvarila se mašina. Da, sad to je pitanje, jel, da ti možda uzmeš njega, možda ne uzmeš. Zavisno od tvoje spretnosti, hrabrosti i tako dalje. I ako bi ti slučajno uzeo, i da niko sad to tu ne zna, sad treba izneti. Kad se izlazi iz rudnika svako, prolazi se kroz kućicu jednu, tu imaju dva kao ogledala, ti staviš tako ruke na ta ogledala. Sad oni tebe vide kroz zid, ti njih ne vidiš. I sad, tamo imaju dvoje vrata, jedna crvena, jedna zelena. Ako se, dok ti držiš ruke, ako se otvori zelena, ti izlaziš i ideš kući. Ako se otvori crvena, ti tad ulaziš unutra i budeš čekiran, sve te pretresaju, usta, sve to, skineš se gol i tako. I pretpostavka da nemaš ništa, ideš. Ja. Ali ako bi našlo, priča se tako da se ide 10 godina u zatvor. Ali ljudi kriju u zubima, ustima, ne znam gde sve, progutaju dijamant samo da iznesu. Pa da, da, događa se to i ovaj, još ima to, gde se to još može staviti tako. Gde staviti dijamant da te ne uvati? Pa dobro, imaš neke rupe po sebi, ja? Negde staviš. Ali, ovaj, sad, ja nisam koristio, ali eto... Čuo si? Čuo sam, da. Pa dobro, šta si čuo? Pa to se ubije u neki od cigareta, ono, ona plastika, ona što je, i onda ga staviš dio negde kod tebe i izneseš, ja. Ali sad to bi mogli oni da spreče, security, mogli bi to da spreče, da te provedu kroz rengen. Rengen otkriva dijamant. Ali korporacija ne sme tebe svaki dan da tera kroz rengen, jer to dobijaš onda zračenje i tako razboleš se i to sve. Znači, ne smemo da ideš kroz rengen, nego što ga otkriju, ovako manuelno otkriju. Ljudi budu tu, obično se tu biva dok se nešto ne dogodi, pa tako da se obezvediš malo i tako. Ja. Ljude koji su imali sreće da nađu dijamant, da ga sakriju, da ih ne uhvate i da ga prodaju i da reše sve svoje životne probleme. Pa, da, jesam, samo što to sad ne može se to priča. Ja? I to dobro znam takve momke i ovaj, koji možda kaže, e pa da vidimo da li se Srbin boji nečega. Događa se, da, događa se, kako ne. Pa ne može to baš niko to tako uvek 100% da obezbedi sigurnost neku i to nešto. Da je neko ubijen u poteri za dijamanta? Pa bude ubijeno, ja znam jednog crnog momka koji je bio foreman tamo u Shothouse gde su gustina dijamanti i on je to nekako to se postavi zaseda tamo kud idu dijamanti i on kao foreman tu i on ima pravo tu da radi sa mašinerijom, jel? I samo stave par minuta zasedu i tu se skupi koji to sklone i onda s tim nešto rade. Ne trguju ili tako. A je taj crnac ubijen? Pa bio je potara za njim od Letlakana idući Serovu pa Mahalape, Palape. Tu su ga negde uhvatili, međutim, on je putem to izbacio iz auta i ovi su onda posle išli nazad i tražili i security pronašlo to celu jednu kesu je imao. Pa posle je bio u zatvoru i tako je.
Ali za crne je lako da se pronađe kad operišu nešto sa dijamantima, jer oni ne mogu da izdrže. On čim ima novaca, on kupi 4x4, to onaj... A Toyota, ono sa na, pogon na 4 točka. Na. To tamo sve pesak, pustinja i onda to im treba. Ko da... kupi kolo, znači ukroje dijamant? Pa, samo ako mogu da dokažem. Kako je drugčije. A ne mogu da izdrže da budu smirani. Šta tu redi poslije i da imaš pare ili nešto ako nemaš to da koristiš? Na. Koga si sve upoznao tokom boravka u Južnoj Africi i Botswani? Pa može se reći da smo se družili i sa Burima i sa Nemcima, Englezima, ali najviše između sebe. Mi dan danas još odigramo partiju pokera. Ničifor Aničić je jedan od uspešnih naših ljudi u Južnoj Africi. On je dobrotvor, vodi Udruženje srpskih domaćina. Kako si njega upoznao? Ane Ničifor je došao da radi u fabriku gde sam ja bio. I u roku od godin dana napustio je taj posao i otišao u Johannesburg i dalje ne znam šta se događalo. Pričalo se da se sprijateljio sa Pik Botom, tadašnji ministar spoljnih poslova Južne Afrike i da je preko njega dobio neke kontrakte, ugovore i tako je počeo sa mašinskim obradama i mašinskim fabrikama i tako. On je proizvodio mašine za rudnike? Da, sve šta se traže. U Južnoj Africi se najviše traže mašine za rudnike. Dođem ja u posetu kod njega u fabriku. Bog zna kako me dočekao u kancelariji. Sedi tu, otvori čovjek fioku levom rukom, izvadi 1 kilu slanine i flašu rakije, tek načetu i stavi nastav i kaže dede. I tako mi onda lepo to dok smo popili, lepo se ispričali i sve to. Aničić tako dobar naš čovjek, valjan. Ja sam bio kao predsjednik crkvenog odbora, pa sam onda ovako znao sve njih. I ima neki naši ljudi koji imaju farme, kokošaka, koji snabevaju jajima, ceo Johannesburg. Pa ima, da, ima. Ali evo, jedan momak zove se Vasiljević. Kad je Srbija bila u problemima, ja sam išao sa doktor Bingulcem u Namibiju. Tad smo mi to zvali Southwest Afrika, kod njihovog predsjednika. I kad se pređe Orange River iz Južne Afrike u Namibiju, pre onog liderica Nemački, oni naselja, tu ima jedan Srbin Vasiljević, ima vinograd 2000 hektara. Ima ženu, tu Meleskinju, ima jedno 12-ak dece svoje, koji su tamo u Cape Townu, idu u školu i rade, i pa smo svratili kod njega. Pa najbogatiji je Oppenheimer, Harry Oppenheimer, koliko ja znam, i njegov sin Niki, on je gazda De Beersa, u stvari gazda Anglo-American. Anglo-American je jevrejska kompanija koju je osnovao taj Harry Oppenheimer, bavi se, njegov deo Anglo-Americana, De Beers, bavi se dijamantima. Deo se bavi platinom, deo se bavi zlatnim rudnicima i tako dalje i on je, koliko ja mislim, da je on najbogatiji tamo čovjek. Jesi upoznan je? Nisam, ali kaže da je pristojan čovjek i tako, da možete s njim razgovarati i tako. Jesi upoznao razne avanturiste na svojim putovanjima? Srbi u Južnoj Africi su potpadali pod Australijsku crkvenu eparhiju, a mi smo hteli da napravimo da crkva potpada pod Beogradsku patrijaršiju. I sad, tu u grad gde ja živim, došao je lično patrijarh Petros, aleksandrijski patrijar. I došao kod mene i pita on mene, kao ja sam bio predsjednik srpsko-grčkog prijateljstva, pa su me ti Grci znali,
I pita on mene, dobro kaže, Dimitri kaže, kud ti vodiš sebe? Pa kako to mislite, ja ne vodim nigdje, ja pokušavam imanje da održim kako treba i tako. Kaže on, vi geografski potpadate pod jurisdikciju Aleksandrijske patrijaršije. Pa ne znam, ja rekao, to mora da odluče naši tamo svešten, naši sinodi, to. Kaže, šta bi ti radio da je u Aleksandriji patrijar Srbin? A može biti. Pa rekao, ja ne znam šta bi ja radio, ja ovaj. I tako da ja nisam znao šta da radim. Ako ja sad pristanem da Srpska crkva tamo potpada pod grčkog vladiku Johannesburgskog, Johannesa, onda sam ja predao Srpsku crkvu Grcima. Pa smo onda mi tamo to izdelili imanje, subdivided, da to ako bi crkva potpala pod Grke, da imanje ne potpadne, i tako smo se nešto probali snalaziti. Međutim, posle je ispalo da Grci su to ljudi hteli nama da pomognu, ne da nama nešto uzmu ili tako nešto. Ja nisam imao, ili mene nisu kontaktirali neki špijuni ili neki ubice ili neki otimači. Ali mi smo tamo, Srbi u Južnoj Africi vole da igraju konjske trke. I sad, ja recimo sam odlučio da zadnji 10 godina svog života provedem kao kockar. Sa motom, kad sve izgubim, bit ću na svojim novcima. U svoje vreme smo imali i konje za trčanje i sve to, ali kako su ti arapski šejici to preuzeli, to tamo se premestili, drže tamo konje i tak dalje, to onda za male te tamo igrače nije to preporučljivo, to je za velike. I sad mi razgovaramo, Živorad kaže, znaš ti onoga Stanka Kondora iz Johannesburga, ko je to? Pa kaže, igra li on konje? Ne igra, onda kaže, ko hašiše to. Tako, mi smo sad ovako ljubitelji konjskih trka. Čekaj, kako si ti odlučio da prokockaš sve što si zaradio? A pa ne, to ja nisam rekao da ja sam odlučio da prokockam. Ja odlučio da dobijem. Da dobiješ na kocke, a ne da izgubiš. Pa da. Ajde sad da kažemo ovako. Ajde sad. Gde se vrti mnogo novca, jel tako, tu neko mora i da to uzme. Ne, nije to da svi izgube, neko nosi. E sad, šta tu sad treba da se ima da bi bio kockar, jel? Ja računam, ajde, treba pameti, dobro ima. Treba novaca, ima i to. Treba da samo kontrola, ima i to. Treba da ne moraš tamo se pravdati ženi ili nekom di si potrošio 100 evra ili 1000 evra. Ako izgubiš, kažeš sam sebi, ja sam blesav i izgubio sam i čuti. I ja sad to sve imam, ali sem svega toga što ja posjedujem da bi mogao biti kockar, treba još imati sreću. Bez sreće ne vredi. Pa ajde, rekao, da probamo i to. Svaki 10 godina menjam posao i onda sad u zadnjih 10 godina više nakon šali, ja to odlučim. Tako da, eto. Čekaj, poslednjih 10 godina si kockar. Tako je. Jesi dobio nešto? Pa, u kocki se dobija i gubi, jel? Ajde, na primjer, ja idem skoro svako večer u kasino tamo. Kućeš uveče, na večeru, ajde u kasino, tamo uvek ima nekog. Ja idem u onaj privatni deo gdje se besplatno sve jelo, piće i tamo usluga i to. I ajde sad kaži rulet, jel? I sad, u ruletu ti kao igrač, jel, imaš 49% šansu, a 51% kasina. I sad ti pretpostavka je, možeš svaki put kad staviš da izgubiš. To se dogodilo. Ti moraš prestaneš. Kad izgubiš koliko si odlučio, ti prestane.
može da se dogodi kako di god ti dostaviš da dobiješ. E, to se nije dogodilo. E sad, najverovatnije po računu verovatnoće, to je malo dobiješ, malo gubiš, malo dobiješ, malo gubiš. Sad samo ljudi prestanu kad malo gubi, pa izgubi sve, pa prestane. Ama čoveče, prestane kad dobijaš. Kak da kažem, treba tu imati neka tehnika da se to igra i šta ja znam. I to tako sad, ajde, to kad bi to... Jesi sabro i oduzeo koliko si zaradio, koliko si izgubio? Pa u životu se, recimo, ajde da kažemo, Kale, Igor, ja, Dončo, ne znam vam, reci da smo izgubili jedno, pa možeš reći blizu i milion evra za 40 godina. Ja sad mogu lako da kontrolišem to, ja sad stavim, kaži, stavim, ajde, 10.000 evra i sad to da vidim šta će biti kad odem tamo, odvojim to i staviš tamo orman. I kad se vratiš, koliko sad to tam ima. I ja sam tu negde, ja ovako, ne dam se, borim se. To je čisti izazov, challenge. E pa da vidim, ajde sad. Tu dosta vremena na to provodimo, ali to te kocke trke... Od čega si najviše zaradio? Od dijamanata ili od kocke? Pa ni od kocke, ni od dijamanata. Najviše se zaradi ako imaš neki biznis, unosan kao neki dobar... Ali jedan supermarket da možda imaš kontrolu nad njim, ili neku fabriku, ili imaš kompaniju za farbanje, tamo višespratnica u Johannesburgu, što imaju tamo neki naši momci koji to rade, imućni ljudi i tako. Ja. Najbolje je u stvari da imaš neko dobro radno mesto i da tako da radiš za neku dobru fabriku gde imaš penziju. Jer, recimo, momci ko ja, kad radim 6 godina i tu je uplaćivana penzija i sad na kraju ti 6 godina kažem, pa ko će to njima vere da će meni penziju plaćati? Dajte vi meni moju penziju, pare. I onda lepo, sutra dan odeš na konjske trke, to izgubiš i thank you very much i lepo nastavi dalje. Kažeš, jesam ispo... Glup, ali ajde sad, tako se događa. Je imaš penziju kao inženjer? Nemam. Nemam, pošto sam ja posljednjih 20 godina odlučio da umjesto da uplaćujem penziju kao državno, da investiram u svoj biznis. Pomišljava sam, a tako je ispalo, da otprilike duplo više sam zarađivao ulagajući u svoj biznis, nego da sam ulagao u penzijski fond. Koliko biznisa sad imaš? Sad nemam ništa, jer sam, kad sam navršio 70 godina, odlučio sam šta je tu je. Ja više ne brojim pare, ništa. Ja sad sam rešio da se odmaram. Prvo sam decu pitao, hoćete vi to da nastavite? Deca nisu bili interesantni za to, ja sam to sve pozatvarao, s državom sve sredio, poplaćao sve poreze, imovine, sve to fino. I za sebe sam obezbedio šerove u dobrim firmama, kompanijama, tako da imam dobar prihod. Imaće i moja deca i tako. Ipak si zaradio za nekoliko generacija. Jesam. Imam 3 dece. Nada, Žarko i Jovana. Ovo je Jovana, najmlađa od moje 3 dece. E sad, ja kad sam se ženio, bio je dogovor sa ženom, ima šta se nema diskusije oko toga, pa ti sad ako da se udaš, moraš pristati. To jest, svako zadržava svoju religiju, ja ostajam srpski pravoslavac, ti šta god ti hoćeš po volji. Deca će biti krštena u srpskoj pravoslavnoj crkvi i dobit će imena koja ja odredim. To jest, Nada mi je pokojna mati, Žarko mi je pokojni otac i Jovana, volim to srpsko ime Jovana. Ovo je moja venčana slika. Posle venčanja
ispod ovog drveta ogromnog džinovskog baobaba. Venčanje je bilo tu, bilo je problema, nije to išlo baš tako jednostavno. Kad sam ja prelazio u Botsvanu, tamo se na granici ispunjava jedna tamo papir gde se daju neki podaci o sebi. Šta meni bi da sam ja tamo napisao da sam oženjen i da imam dvoje dece? Ja sam to tako rekao. Posle godin dana, kad je to sad bilo to, trebalo biti venčanje, nas je venčao ministar za tu centralnu teritoriju Botsvane. Pitao mene, gde je vama razvod braka? Ma kakvi razvod braka, nisam bio ženjen. Kaže, ovde ste mi, kaže, vi ste oženjeni i imate dvoje dece. I rekao, pa to je neki komunistički brak, to se ne računa, ja tamo probam, ma ne vredi, kaže, to mora biti razvoj braka. A šta ću ja sad, nisam nikad bio ženjen, jel? I tako odgođeno bilo venčanje. I sam morao da idem u Johannesburg, tamo je bio noćni klub, držao jedan Žuća iz Kruševca. Onako prava momčina koji je otprilike tamo bio glavni na to u noćnom životu u Johannesburgu, na Hilbru, Žuća i njegova žena Mira. A tam i njegova žena Mira imala razvod braka s nekim, pa su on to meni nešto napravili kao razvod braka. Kako da se ti razveo? Da, tako sam ja dobio razvod braka od njih. Iako nikad nisi bio ženjen? Nisam bio ženjen. A šta, zašto sam ja to tamo napisao, tako ja to ne znam. Ko je tvoja žena? Moja žena je Naomi Fadeberg, pokojna žena. Mlađa je od mene, 57. godište, mlađa je 17 godina. I umrla je u 57. godini. I govorila afrikanski tako da je moja, u kući je kod mene bio, maternji jezik je afrikanski. Rođen u Bačincima, u zapadnom Sremu, pre Drugog svjetskog rata, baš u oči rata, 40. Roditelji su mi seljaci i teško radeći obezbedili su mi završenu gimnaziju u Šidu i posle na mašinski fakultet koji sam diplomirao 64. Ti si bio inženjer i tebi taj posao bio dosadan. I želao si neku avanturu. I tako si stigao na jug Afrike. Ja sam prvo išao, u stvari ja sam krenuo iz Jugoslavije na zapad malo da se provedem. I tad se eto tako nisam ni vratio. Zaposlio sam se za jedan skandinavski koncern Borregaard kao stručnjak za papir mašine. I to sam radio u jednoj ovako elitnoj fabrici kod Halajina, kod Salzburga. E sad sam nameravao da krenem za Aljasku, da za postavljanje cevi od Fairbanksa do okeana. I završio sam taj sve potrebne uslove u Minhenu. Međutim, fabrika mi je ponudila da idemo u Brazil, da pravimo jednu papir fabriku na reci Parani, kod Porto Alegre. Mesto se zove Logos dos Patos. I tako smo nas nekoliko stručnjaka, ja sam bio za mašinski deo gradnje, otišli u Brazil. Gde je to Amazonija? Gde je to? To nije Amazonija, to je druga reka, Parana, može se reći malo slična, južnije od Amazonije. Je to prašuma, je to džungla? To je prašuma. Sad je to bilo problem što tamo napraviti fabriku papira od tih lišćara, prašumskog drveća, nije jednostavno kao, recimo, četinarskog drveća.
da ne ulazimo u sitnice, to su drugačija vlakna, drvena i tako dalje, te im se kvarile mašine, pucale i tako, pa su pozvali stručnjake. Međutim, to je tamo ovako vaspitanje kod boljih tako devojaka i tako, ja, da ne budu, da ne smo izađu bez mame i to stare portugalske familije i tako nešto, to nama nije odgovaralo i mi se odlučimo da idemo u Južnu Afriku na safari. I tako odemo u Južnu Afriku i delu Johannesburga koji se zove Hillbrow, to se odvijao noćni život Johannesburga tamo, natrapam u neki hotel Continental, koji je bio vlasnik, je bio jedan Srbin Šakota Hercegovac. I tu nađem sebi društvo i tako smo se mi lepo tu zapili i ovako tu proveli jedno mjesec dana, ne znamo mi gdje nismo bili ni šta smo radili baš zapravo. E pa kad je nestalo novaca, šta ćemo sad, ali sad trebalo bi onda raditi da se zaradi koji dinar. I tako odlučim ja da pokušam da se zaposlim tamo. Sretnem neke nemačke inženjere i oni me pozovu da idem s njima da radim za ISCOR, International Steel Corporation, u Vanderbilt Parku. To je 70 km južno od Johannesburga idući Cape Town. Potpisao sam ugovor prvo na 3 godine. Posle prve godine dana bio sam unapređen 2 put i postao sam među možda 100-tinjak inženjera, chief inženjer. Tu sam možda postavio jedan svetski rekord, jer sam posle godin dana u Južnoj Africi napisao rečnik, srpsko-afrikanski rečnik. To je vlasništvo kompanije, jer sam to radio u vreme radnog vremena. Koga je taj rečnik? Za naše radnike? To je bilo predviđeno za radnike koji su dolazili tad u Južnu Afriku da se mogu sporazumeti s njima. I ovako tamo... Ko je taj afrikanski jezik? Je to burski? Afrikanski jezik je burski jezik. Bur na holandskom jeziku znači seljak. I pošto ti prvi naseljenici, Holandjani, su manje više ostali na farmama, rančevima i tako su oni ostali i nadimak njima bur. To je, da kažemo, 90% holandski, a 10% je neki indomalajski, tako, možda engleski, tako. Ja. Ovo su slike iz Kalahari pustinje, isti kako izgledaju ta crnačka naselja u Botswani. Tako je, dok sam još bio malo mlađi. Jesi nekad prespavao u takvoj kući? Jesam više puta i to je lepo, tamo ladovina, fino unutri. To je kućica od pruća pa oblepljena sa blatom, a dole je pod je zemljani, a hrana se sprema ispred kuće. Kao tu što se spremaju paprikaši u kotliću, tako oni to kuvaju regularno. Šta tu rade? Ovo dve crne žene, pošto tamo ljudi, jel, oni sede u ladojine, a žene, one spremaju obroke i tako. One to melju kukuruzno brašno, sabije da bude, da prave puru. Oni zovu milipap. Za vreme apartheida, da li si smeo da budeš sa crnom ženom? Ne. Ja sam, pa eto, bio tako, imao problem tu, da su mi tamo dve crne žene došle u posetu i neko je od komšija to tamo video, primetio i pozvao je policiju. Uveče u 10 sati, ja imam goste, šta sad? Neko lupa na vratima, kaže policiju, otvaraj. Ja kažem, hvala Bogu, to je neki Igor, rekao, hvala Bogu da je došao da mi pripomogne. Kad ja otvorim vrata, ono, policija. O, pa i
što ja to sad radim, znam ja to da se ne sme, pa znam, rekao, šta sad nisam niš napravio. Ne, ne, na sud. I bio sam na sudu i ona tužitelj je žena, bela Afrikanka. Pita mene, pa dobro, što crne, ima beli. Pa kažem, ja sam bio pijan, ja ne znam šta sam ja radio. Ti ne znaš ni šta je crno, ni šta je beli? ja rekao, ja ne znam šta sam ja dobro radio, vi kažete šta god osjeti. Na koliko si osuđen? Bio sam osuđen 6 mjeseci uslovno. Ako u roku 6 mjeseci ponovo budem sa crnim devojkama, onda je bela. Međutim, u međuvremenu to se ukinuo apartheid i ta moja kazna nije vredila ništa. To je palo u vodu jer je postalo sad si slobodan da radiš šta hoćeš. Pa mi smo u to vreme ko je hteo da ima kontakt sa crnkinjama išli u Svaziland. Dakle, po svoj prilici jedina crnačka zemlja koja nikad nije bila ničija kolonija ili dominion, to je država Svaziland sa plemenom Svazi. I tad je bio njihov kralj Sobuza II. I to je od Južne Afrike, od Johannesburga, severoistočno, 450 km, tu je Svaziland i tu je njihov glavni grad Mbabane. E pa tu smo mi išli malo i... Dok je bio apartheid, bilo je kocka zabranjena, sem konjski trka, sve druge. Šta si u tom prvom periodu doživio? To je za tebe bio civilizacijski šok. To je bila napredna korporacija u to vreme, u stvari državna korporacija Južne Afrike i firma je manje više držala kurs države. Tako, na primjer, šta je bilo interesantno, imali smo razgovor sa Čeličanama, Kawasaki, Japancima, koji su dolazili kod nas, razmenjivali smo iskustva, pa se išlo kod njih i tako. Poslije, kad su se te ovako trake pregledali i sve to ispalo ko da sam ja tu najviše divanio. Do kraja sam produžio ugovor i na još 3 godine i tad mi je to već sad bilo dosadilo. Nisam ja sad došao na kraj sveta pa da sedim u jednom ofisu i ajde kući i od kuće na posao i šta sam to sad to uradio. Tako sam mogao biti ovdje. Imao sam u to vreme 120 dana godišnjeg odmora u toj mojoj firmi. Međutim, u Južnu Afriku dolazi švajcarska kompanija Brown Boveri, koja proizvodi turbine, uglavnom parne turbine, koje se koriste u power stationima, to jest u termocentralama za proizvodnju električne energije. I sad moji drugovi, njih šestorica, naši sve ljudi, došli su kod mene i kažu da idem s njima, jer ti Švajcarci su govorili samo nemački, pa da kao ja im prevodim, da dobiju posao u toj firmi Brown Boveri. A sad mi onako svi mamurni, svi sedmoro, ajde idemo kod Mr. Merkija. Nakon što smo tako razgovarali, pita mene Mr. Merki šta ste vi, pa kažem ja sam specijalista za turbine i tako. Mislim, tako bio sam dosta dobro potkovan tu. I ajde, daće on njima posao, ali pod uslovom da idem i ja, jer ne može da se sporazumeju s njima. Ja sad razmišljam šta, ajde reku, uzet ću ja tam godišnji odmor, pa da idem, neko oni sam počnu da rade. To je trebalo da se oformi u Južnoj Africi ekipa, koja je kadra da remontuje turboagregate, bez da dolaze iz Švajcarske. Nego da imamo u Južnoj Africi ekipu za to. Ja kažem, rekao, dobro, ali neću ja tamo da ako dođem da radim za vas, da čistim neke šarafe Švajcarcima i šta ja znam. Ne, fair enough, to vi dobijate jednu polovinu posla, ovi Švajcarci drugu. I tako se i dogodilo, počnemo da radimo, to je za Arnott Power Station. I ispalo je da smo mi uradili posao dan i po pre Švajcaraca, još su oni sve koristili neke radap cigere i neke pulere koje smo mi tu konstruisali za te poslove i tako. To su ogromne turbine od 600 megavata. I tako jedne noći se zatrefimo onako u kafani u nekom gradu, tamo Middlesbrough.
Dogodilo se da tu se nađe neki Mađar i neki Ignja otud iz Republike Srpske. Kažu, daj, molim te, dođi kod nas, oni se ne razumeju crteže, a rade, to posao izvodi fest iz Linca. Bože, prosti, šta ti sad? Ali rekao da pomognem ljudima, pošto mi tamo već obavili deo posla, da koji smo bili predviđeni, i sad ja uzmem bolovanje, pa ću ja sad da radim, to se pravio direct reduction plant, to jest iz gvozdene rude pravo se pravi čelik. A do tad je uvek bilo iz gvozdene rude ti se pravio gvožđe, pa od gvožđa ide u čeličanu i pravi se čelik. Sad je to direct reduction plant. A ja u mojoj fabrici Iskor trebao sam da budem chief inženjer gradnje direct reduction planta koji će oni da uvezu. Rekao, ali bi ovo dobro bilo da ja vidim šta je to i kako je. I tako ja lepo uzmem bolovanje i... Ti si imao tri posla tad. Da. Bio si na godišnjem odmoru, tako je. Završio si ovde posao, ovde si bio na bolovanju. Tako je, da. I to je... Koliko si ti za ta tri posla imao platu? To se, nije tako ni gledalo. Kolika je plata, daje. Kad se dobije plata, to se ode... pije, veseli, lumpuje, kocka, ne znam, vam tam i to se potroši, to može se to potroši. I tako, meni se dopao taj konstrakcijski život i ja lepo dam otkaz tamo kad sam završio dva kontrakta i rekao, ode ja sad lutati. I tako se to išlo ovamo, nam radilo se, bio sam... na Zambezi, Riveru, tamo na Kahora Basa ima jedna centrala, baš pre revolucije, one što se dogodila kod njih, bio sam tamo. I ovaj neki Italijani i ja. I padne meni na pamet, ma sve je to lepo i krasno, ali ja hoću da idem da vidim pustinju i kako tamo narod živi, bušmani i tako. I tako se ja odlučim da idem na 3 mjeseca u Kalahari pustinju, koja je uglavnom manje više u Botsvani. I krenem ja lepo, sednem u auto i u Kalahari. Kad se ide od Južne Afrike u Botsvanu, dođe se u glavni grad Gaborone, pa se na sever ide 450 km do Francistowna. Sad bi desno bili Viktorini vodopadi i Panda Matenga, a mi idemo levo prema Okavango Swampsu. I tu sam ja bacio logor u jedan Grunewald Brnari. Tu se zadesi neki Škoti i sad mi tako viski po viski, i ajde, kažem, mi sad ćemo igrat dac. A na zidu u toj Brnari bio tak neki gušter, veliki gušterčina, tako sam neki krasta, Bože prosti. I ajde mi sad tako razgovaramo i kaže Škoti, nagovaraju me da ja idem s njima da radim za rudnik dijamanata. I sad ćemo, ako ja pobedim, oni pojedu guštera. A ako oni pobede, ja idem s njima da radim. I tako su oni pobedili i ja sam onda pošao, kad smo došli sebi, da radim, to je... Orapa and Letlakane Mines, De Beers, rudnik dijamanata. To je čuveni De Beers kompanija koja drži rudnike dijamanata u Južnoj Africi i snabdeva tržište draguljara po celom svetu. De Beers je najveća kompanija na svetu za eksploataciju i dijamanata i manje više... Oni drže dijamantski biznis u redu. Ako ima viška dijamanata na svjetskom tržištu, oni ga upodru. I iznose na tržište koliko tržište traži. Da bi bili najskuplji na svetu. Tako je. Dok sam radio u Iskoru, stanovao sam u Pionir hotelu
I tu je bilo nas nekoliko, tako da smo imali dobro društvo i tako između ostalo. Jednog posle podneva igram ja šah sa jednim Ilijom iz Bihaća. I dogodilo se da je tad neko doneo meni i poklonio longplay ploču od Nade Obrić, ne dozvoli da te druga voli i ne znam tak nešto. I sad mi tak kak igramo šah, tako poneko gucnemo. Ja bi sad to da glasnije pustim, a ne moš u hotelu. Tek u neko doba telefonira ili neka tamo žena. Kaže, šta radiš? Ne radi ništa. Pa kaže, mi smo ovde na ranču, nas ima 6 žena, devojaka. Kaže, možete li doći da ga društva, da se družimo i tako. Kad sam otišao, upoznao sam ženu koja je postala moja žena. Ali ja sad razmišljam, kad su oni zvali, da idemo, da li da ne idemo. E sad od toga, od toje odluke, da li bi išli ili ne bi išli, ceo život bi mi bio drugačije okrenut. I hajde, mi ćemo ići sam zato da pustimo ploču koliko god može. Tamo je bilo prijatno, fino, pustili mi muziku, tu se plesalo, ovamo namo i tako ko je, šta, kako je bilo, da je bilo. Uglavnom, jedna od tih žena će posle, kad sam ja digao šator u Botswani, u De Beersu, ta će jedna da mi telefonira da li može da dođe u posetu. E sad ja dočekao raširenih ruka, jer tamo nema beli žena, slobodni, ima samo 2-3 od menadžera i tako. Dođi, dođi. Međutim, ispostavilo se da je ona to dala otkaz gde je radila, šta je imala, nije imala, imala jedan mali auto Firencu, stavila to sve u auto i došla u posetu. Međutim, to je tamo dijamantski rudnik i ne može niko tu da bude ko tu nema posla. Zbog nečega tu moraš biti. I tako onda sad, šta ćemo, kako ćemo, kad ono se ispostavilo i da je u drugom stanju. E sad, mislim se, ja bih se, ajde ja se sad oženim tamo u toj Botswani, u Rapi, u Letlakanu, da ona dobije dozvolu da tu ostane, a ja kad men dosadi, ja ću dignem sidro i ode dalje svojim putem. I tako i bi. I tako sam se ja eto oženio i pošto tu sad nema ni televizije, ni niki veliki zabava, tako to 3 godine, 3 dece. Tvoja žena je odakle? Moja žena Burkinja iz Namakoland. Njeni preci su se doselili za vreme još ono Hugenota i Bartolomejske noći i u to doba tako. Zvala se Naomi van den Berg. Tu je naselje i tu sad ima mala kao ambulanta i tu ima jedan beli doktor. A ostalo su meštani su ostalo tu, sestre, braća i to. I sad, kad je žena trebala da se porodi sa prvom bebom, sa Nadom, doktor je bio na golfu. To je bila nedelja, do podne, i malo popio koju i na golfu i neće onda dođe. Kaže, ima tamo crnac, brat, koji porađa. Međutim, moja žena Burkinja ne da blizu crncu nikako. E što ću ja sad zavrne rukave, a ja da sad, ko sad vidi, aj sad da kažemo kako ono dete baš veliko, 4,5 kg. I ti si je porodio? Pa kad je došla do čvrstog, onda je pustila. Onda više nije marila. Da. Ja nisam znao šta ću i kako ću. Ipak je crnac prije pomogao. Da, crnac, da. Tako tu je život u Kalahariju. Gdje ste vi živali? Pod šatorom? Prvo smo bili, da, pod šatorom sa karavanom. Ispred karavana se postavi šator i to je bilo tu komfortabilno, to je bilo. Kupatilo je bilo jedno 20 metara odatle za ceo taj karavan park. I tu ima i mambi, i kobri, i sveg, i svačega. To je kao polupustinja.
i ponegde neki žbunčić, ali neko veće kamenje, tu neki pesak, crveno, nešto, ti ne postoji šansa da digneš kamen da nema bar jedan škorpion dole. Ovo je moja ćerka Jovana i njena drugarica sa domaćim životinjama. Tamo ovaj, kod nas ima svakakih životinja. Kod mene u kući ima i zmija i kornjača. Ima jedna velika kornjača, Turbo se zove. I ona je tamo atrakcija i još ima dve neke kornjačice. Ima tamo svega šta nema. Jednom se ja vraćam s posla uveče u 8 sati, dolazim kući, a oni, Žarko, sin moj, dedi, vidi, uvatio dve zmije tamo u dvorištu i doneo i stavio u spavaću sobu našu, u spavaću sobu, u jednu čašu ovako staklenu, veliku, i tu stavio zmije, tako, tako dugačke, tako, kao prst. I ja kažem ženi, pa šta si to pustila da donese? Ode ja na kartanje, a vi to nosite napolje, iz kuće. I ništa, ja to zaboravio, otišao ja na poker, vratio se oko jedno 2 sata i lego ja. Kako ja lego, tako nešto ispod obraza poče da tančan grlja nešto. I kad sam ja se setio, pa to su one zmije odande izašle iz onoga, iz one čaše pa u jastučnicu. A mislim se u sebi, ja se preznoju, e, rekao, ženo, saš pazar. Komnem ja ženu. Rekao, Naomi, dede da smenjamo za jastuke. Pa šta, kako menjanje? Ma da se menjamo za jastuke, ja ne možem ovaj tvrd. I promenimo se. I sad ja slušam. Nije prošlo jedno 5 minuta, kad je ona skočila. Nakav visoka, kako je, zamal da udari glavom u tavanicu, ono, otrije se ovako one jastušnice, ono zmije ispadaju. I jedna pobegne tamo kroz terasu napolje, a jednu nismo nikad našli nigde, ni šta je. Ću ja da idem u Jugoslaviju, na odmor u Srbiju, pa ću da ponesem jednog škorpiona da pokažem kakav je tamo. I ovako, od nekog, kao kutija šibice, ali plastično, kutijica, i ja tu stavim jednog škorpiona i zalepim selotejpom okolo, nema sad tu ni vazduha, ni vode, ni ništa tu nema. I ja to tamo ostavim u karavanu, pa ću, kad pođem, ponesem. Međutim, ja to zaboravim. E sad, šta je bilo kad sam se vratio i tako nabasam na tu kutiju? Tamo je to bila mama škorpion i na njoj jedno 20-ak mali škorpiončića. Svi pužu, veseli, sam tako. Ne. Znači, preživili bez vode i hrane i vazduha i svega. Eto, to je tako. Škorpion može da to podnese. Ja.